Halo, svako dobro i sreća da vas prati, vrate moje, da ste mi svi zajedno 100 godina živi, veseli, 100. Evo tu ja i Danijela sami, ova djeca kod koji i tako, eto. Vi ste dobro svi? Vim ste, ja, sad ja i Marko idemo sad prema kući, bili smo posebno posla. Što ne, nima, ništa se ne dešava sad više, ono, evo, ja si prost otišao, evo. Da nije, na čas je bilo mirno, bilo je mirno, na čas je, smo ipak imali mi obavezu, ova ekipa naša i specijalna. Mi smo zajedno sa ovim momcima specijalne, tamo za zrču. Aha. Ali nema sad nešto najava, ja se čuk danas ovim Žižićem, neđe oko 11-12, nema nešto sam, ono nešto za loženje badnjaka, navodno i to. Eto, za loženje, ako se malo dovate rakije vina. Da, kao ih je, malo upore da kuša. Ovo im jedino što ima. Gore se nalaže i jedna i druga, pa će biti tu možda to trvenje nekako. A, to je bilo godinama, ali da. Ali dobro, bit će ovo. Napomete. Malo sam ga spremni da dobiju i jedni i drugi pitnici ako budu pravili. Tako je, tako je. Pozdravi mi Mašu i reci da mi pozdravi njegovu porodicu i Dilju mi pozdravi i sve, da nije Sneža došla. Jes, jes. A, pozdravi mi nju posebno. Jes, ja sam mislio da... Evo. Bio sam zavisio u Bjanku, ono tamo, da budemo svi zajedno. A. Kada kugla porodica, međutim kako ovo krenuo, morao sam da ono ipak. A. A je li direktor je na Kopaoni i koliko mi neko reče? Ne, ne, kak, vratio sam tu. Vratio, tu je, a. Dobro, brate, dobro. Tu smo, na vezi smo, pozdravim ih sve. Važe, živio. Pozdrav. Ćao, brate.